Projekat Jadar može se bezbedno realizovati u skladu sa najvišim standardima životne sredine Srbije i Evropske unije. Zaključak je radnog nacrta studija o proceni uticaja na životnu sredinu koja je sprovedena na inicijativu kompanije Rio Tinto. Na osnovu kojih kriterijuma je ovaj zaključak donet? Da li je nacrt studije razuverio ekološke aktiviste i stručnjake koji se protive projektu Jadar? Da li studije nagoveštavaju i ostvarenje projekta u bliskoj budućnosti? O ovome u temi jutra razgovaramo sa rukovodiocem dve studije, profesorom Aleksandrom Jovovićem sa Mašinskog fakulteta i Dušanom Vasiljevićem, međunarodnim ekspertom za strateško planiranje u oblasti životne sredine. Dobro jutro i hvala vam što ste gosti Novog dana. Profesore Jovoviću, evo, prvo vas da pitam, dakle, ovaj zaključak koji sam pročitala, dakle, da se projekat Jadar može bezbedno realizovati u skladu sa najvišim standardima zaštite životne sredine, da li to znači da vi sada možete da kažete stanovnicima Nedeljica, ekološkim aktivistima, da nemaju razloga da brinu, da su svi njihovi strahovi, da će životna sredina biti ugrožena, da bi bila ugrožena projektom Jadar, neopravdani? Dobar dan, izvinjam se što nisam mogao da budem danas u studiju sa mojim kolegom Dušanom Vasiljićem i sa vama. Ništa ne možemo da kažemo na taj način kako ste rekli, zato što u studiji jasno piše da se sam projekat, kad bude, ako bi bio realizovan tako kako piše u projektnoj dokumentaciji, odnosno u studiji, da će biti bezbedan po životnu sredinu. Ali kako će se on jednog dana voditi, kako će se kontrolisati, da li neće imati baš nikakve uticaje, to naravno tu nigde i ne piše i na taj način ne treba ni komunicirati. Ne postoji tehničko rešenje, bilo kako od najobičnije, kažem, škole ili fudbalskog stadiona do ovako složenih i grandioznih projekata koji nemaju određene uticaje, zato se i radi studija o proceni uticaja na životnu sredinu i iz tog razloga 6,5 godina ozbiljnih istraživanja i ocenjivanja, modeliranja, proračuna, eksperimenata da bi se došlo do zaključka koji ste prvo pročitali. Gospodine Vasiljeviću, evo vi ste ovde, s nama ste razgovarali ovde u studiju pre 4 meseca otprilike i rekli ste da mislite da su rizike i moguće posledice mnogo veće od potencijalne dobiti kada je ovaj projekat u pitanju. I sada kada ste pročitali nacrt ovih studija, je li vam se promenilo mišljenje? Ja bih se naravno naslonio na ovo što je profesor Jovović rekao i to je upravo suština čitavog ovog procesa. Samo da kažemo, gledalcima pojasnimo nešto. Studija procena uticaja na životnu sredinu se sastoji iz 3 glavna elementa. Prvi je snimak postojećeg stanja, drugi je neka predložena, da kažemo, tehnologija koja tamo treba da se primjeni i treći su mere kako da se smanje negativni uticaj te tehnologije. To je generalno za sve, pa čak i za ovo. Ono što je ovde rađeno i što je predstavljeno, da kažemo, snimak postojećeg stanja je apsolutno bez ikakvih primetbi, dakle, nesporan je i vrlo dobro urađen i ja moram da iskažem, da kažemo, ja nisam stručan za sve, ali ono što sam mogu da vidim, zaista vrlo detaljno urađeno stanje na terenu. Od geomorfoloških elemenata do istorijskih, arheoloških, kulturoloških itd. Odlična baza podataka, ako jednog dana Rio Tinto odustane od ovoga, ja predlažem da to preda državi Srbiji za neke druge namene, mnogo će nam koristiti. Dakle, savršeno urađen taj deo posla. E sad, ovaj drugi i treći deo posla jeste ono što je najrizičnije. Dakle, u ovakvim situacijama se koristi princip korišćenja najboljih raspoloživih tehnika, takozvani BAT, Best Available Techniques, i vi onda koristite iskustva, naučna neka dostignuća i pretpostavke šta bi ta tehnologija koju ste vi tamo predvideli mogla da učini. U ovom konkretnom slučaju imamo jedan mali, kako bih rekao, nedostatak, tog pristupa je taj što jadarit kao ruda nigde ne postoji, pa eksploatacija litijuma iz jadarita nigde ne postoji u ovoj meri, u ovom obimu i na ovakvom području. Znači, moglo je samo da se pretpostavi šta bi nešto slično moglo da uradi na kraju. I opet, ovo što je profesor Jovović rekao, kad se sve to napravi, nikom ne garantuje da će sve to na kraju krajeva da ispadne kako treba. Konačno, postoji sad još jedno pitanje. Te takve velike studije moraju da se drže vrlo jak socijalni element. Znači, u suštini se u svetu takve studije zovu Social Environmental Impact Assessment. Znači, procena uticaja na životnu sredinu i društvo. Ovdje je taj deo uticaj na društvo ostavljen da se možda nekako vidi tokom vremena. Nigde nije spomenuto, niti se bavio studija time
na neki način kako će to da utiče na nekakvu širu zajednicu, na koji način to prihvati i kako to možda izbeći. Veruje se valjda da će komunikacija ovih podataka možda na neki način da promeni generalni stav za koji znamo kakav je. I sada se postavlja pitanje u suštini šta je ta tolerantna mera štete koju će neko društvo da prihvati. Vi s jedne strane imate standarde, neke koje su propisani recimo evropskim čak standardima pa i našim, ali s druge strane imate percepciju stanovnika koji tamo žive. Dakle, po mom ličnom uverenju, socijalni aspekt bilo koje intervencije, čak da pravite tamo i fabriku cipela ili da pravite polje pirinča, mora u prvom planu da ima efekat na društvo. Dakle, šta ta lokalna ili šira zajednica kako to prihvata? Da, ali ajde da se zadržimo na ovim standardima koji se tiču životne sredine. Da li postoji nešto u ovom nacrtu, neki rizik za koji mislite da nije adekvatno adresiran ili da nije uopšte adresiran? Pazite, prvo nisam imao vremena da detaljno pročitam sve to. Ja verujem da su tu primenjene sve moguće tehnologije da se kaže da bi to možda moglo da bude ovako ili onako. Nešto što sam primetio i što mislim da je propušteno u analizi podzemnih voda, nigde se ne spomenju geotermalne vode kao posebna kategorija. Ja razumem da studija procene uticaja na životnu sredinu, koju u suštini studija procene, znači to je procena, to nije znači fiksno stanje, se ne bavi ekonomskim aspektima, od time se bavi studija izvodljivosti. Ali onaj potencijal koji tamo postoji, gde je recimo stavljen potencijal rudnih nekih minerala, potencijal arheološki ili šta ti ja znam, ne postoji nigde potencijal geotermalnih voda koji je vrlo bitan za taj element, za procenu uopšte opravdanosti da se tako tamo nešto radi. Da. Profesore, dakle, evo ja bih neke od rizika i briga i stanovnika Nedeljica i ekoloških aktivista svih ovih prethodnih godina sada i istakla, pa da vidimo otprilike šta vi na to imate da kažete na osnovu ove studije. Prvo je voda, dakle, koliko vode je neophodno izvlačiti iz reka ili iz drugih izvora na dnevnom nivou za funkcionisanje ovog projekta? Znači ovako, postrojenje je tako, znači kompletan sistem je tako zamišljen i projektovan da koristi prvo deo sopstvenih voda s obzirom da se u rudniku tokom eksploatacije pojavljuju rudničke vode. U onim trenucima kada je voda neophodna za dodati određenu količinu sveže vode, preuzima se voda iz podzemlja, takozvanog aluviona reke Drine, znači ne iz Drine. Količina vode koja se preuzima u nekim pikovima je 0,204% vrednosti toka Drine na tom mestu. Znači, apsolutno zanemarljiva količina vode, daleko manja nego što se koristi u bilo kom drugom okolnom naselju ili slično. Tako da, uticaj na vodozahvat, u smislu ugrožavanja nekome drugome vodu za piće, apsolutno ne stoji i to se vidi iz svih proračuna koji se nalaze u studiji. Drugi deo koji se odnosi na vode je naravno ispuštanje voda u ove vodotokove, odnosno u jadar, odnosno u štavice ako govorimo o deponiji otpada. Za sve je predviđena vrlo visok stepen prečišćavanja. I ako bi teo da budem sad ja onako na strani protivnika, pa rekao da budem maliciozan, čak i da nije vodila računa o životnoj sredini, kompanija, odnosno projektant je vodio računa o procesu. Da bi proces mogao da teče, vodu koja mu treba mora da prečisti toliko fino, i za to je predviđena znači ultrafiltracija na tri nivoa, tako da čak takvu prečišćenu vodu kada mora da ispusti u jadar, ne može da ispusti, nego mora da je, ajde sad glupo zvuči, za malo zagadi, znači doda neke minerale da ne bi razređivao vodu jadar. Tako da, ta dva aspekta o kojima se najviše pričalo i koja su bila kompletno bazirana na izmišljenim podacima, apsolutno ne stoje i vrlo jasno su kroz sve studije koje su urađene i analize i modele i proračune prikazane u samim studijama o proceni. Da, ali kada ste sad spomenuli i ove podzemne vode, postoje stručnjaci koji govore o tome da su te vode zagađene. Nisu one zagađene u smislu da ih je neko zagadio, one su prirodno opterećene visokim koncentracijama pojedinih elemenata. Zato se te podzemne vode, pošto ih ima dosta i nalaze se, znači ulaze u rudnik, one se sakupljaju, one se prečišćavaju i one se koriste u procesu proizvodnje.
Gospodine Vasiljeviću, primetila sam da reagujete na neke stvari koje je profesor govorio. Kako vama ovo zvuči? Fantastično. Znači, bez rudnika nam je mnogo gore nego sa rudnikom. Šalim se, naravno, ali ima tu dosta elemenata koje ipak možda treba malo bolje pogledati. Ako pričamo o otpadu, čak i na sajtu Rio Tinta se kaže da će svake godine, kada se postigne taj maksimum od 56.000 tona litijum karbonata, preostati oko 800.000 tona rudnog otpada, znači industrijskog otpada. Znači, 800.000 tona, pretpostavlja se da je, recimo, težina jedne tona, jednog kubnog metra oko 3 tone. Znači, to je oko 200 i nešto hiljada kubika. To je mi kao jedan fudbalski stadion gde ste nam bacili 30 metara otpada, jednu gomilu od 30 metara, 10 ospratnicu na svake godine. Nešto priča da će vratiti, nešto da neće vratiti, to je sad veliko pitanje. Onda kažu, može se koristiti taj rudni otpad u građevinske svrhe i ovo i ono. To što može, ne znači da će biti. Mi znamo da se, recimo, leteći pepeo iz termoelektrana trebalo bi da može da se koristi u građevinskoj industriji i ne koristi se. A pravljene su gomile nekakve studije. Dakle, sve to može biti, ne mora da znači, ništa ne, mislim, kako bih rekao, ne garantuje da je to stvarno za kakvo rešenje. S druge strane, vi znate moj stav, ja sam o tome više puta pričao, ja verujem da uz sve šta god je ovde rađeno, da razmjena šansa nije u tome. Evo, ja sam sticajem okolnosti imao priliku juče da budem na prijemu povodom Dana državnosti Republike Slovenije i moram da kažem, baš mi je bilo teško zbog toga što su oni iskoristili tu priliku da u roku 10 do 15 minuta promovišu ono sa čime se Slovenija pojavlja na međunarodnom tržištu. To je pre svega turistička bogatstva, zemlje, jezera, pećine, ture i tako dalje. Slovenija ne bazira svoj razvoj na kopanju ni rude, niti bilo kog uglja, niti uranijuma, imali su rudnik urana, niti žive, imali su rudnik žive, nego prodaje turizam. Od čega oni ostvaruju 40% izvoznih prihoda? Slovenija je 3 do 4 puta manje od Srbije. Ima 2-3 puta manje stanovnika, a ima 3 puta veći društveni proizvod po glavi stanovnika. Ne što prodaje i rudu i kopa rudu, nego što ima industriju sa visokim stepenom obrade i što ima turizam. Dakle, ja ne vidim zašto Srbija ne može da nađe neki drugi izlaz u svom razvojnom programu, osim kopanja. Zašto mi moramo da budemo zemlju koja će da se kopa? Jer na kraju krajeva, kada mi neko objasni, to, nažalost, profesor Jovović ne može, jer on nije mu to, da kažemo, domen, da meni objasni šta država Srbija i šta stanovnici države Srbije imaju od rudnika litija na svojoj teritoriji, ja ću odmah da se povučem, kažem, pogrešio sam. Da, dobro, ali sad, hajde da ostanemo na tome šta bismo potencijalno izgubili kada je u pitanju životna sredina. Evo, profesore, još jedna briga jeste šta bi se desilo u slučaju poplava. Dakle, to je plavno područje. Tako je. Postoje brige, dakle, da bi prva poplava spustila sve otrove u reke. To je takođe izvučena priča iz konteksta i odnosila se na potencijalnu lokaciju deponije između dve reke u dolini Jadra. Pošto deponija se ne nalazi na tom mestu, nego se nalazi 15 km dalje, a očigledno ti koji su komentarisali nisu pročitali studiju, vidi se u stvari da do toga ne može da dođe. Sama fabrika je na obali određene reke, naravno da postoje poplavni talas, urađene su hiljadogodišnje i desetohiljadogodišnje procene poplavnih talasa i kao i za masu industrijskih postrojenja koje vam se nalaze na obalama Save i Dunava, urađene su zaštitne mere i one se takođe nalaze u studiju. Ono što je kolega Vasiljević rekao, delimično je tačno. Prvo, nemate skoro danas ni jednu zemlju na svetu koja ima nekoliko miliona stanovnika da je svoje bazirala na turizmu, odnosno na uslugama. One koji su to uradile 2000. godina došle su vrlo teško, odnosno kriznu situaciju. Danas Holandija sa kompletnom, znači najvećom sigurno agrokompleksom, ima samo 15% u brutu nacionalnom proizvodu iz poljoprivreda, preko 50% iz klasične industrije. Slovenija, Crna Gora, Monte Carlo i slične zemlje, normalno je da sa svojom veličinom i prirodnim lepotama uvijek će uložiti najviše tamo, ali imate Austriju koja ima nekoliko stotina postrojenja za termički tretman, desetine rudnika, gde je prihod od turizma ogroman, ali je i dalje sve usmereno naravno na industriji. Pa pogledajte, cela ekonomska kriza koja je zadesila, uspela je da izbegnu samo možda zemlje koje su imale ozbiljnu industriju. S druge strane, mi ne kopamo i to je najveći problem.
ovde je nerazumevanje celog postupka. Kopanje ili ti rudarenje ovog posla je samo jedan od segmenata cele proizvodnje. Ključ celokupnog postupka jeste u nastavku, znači u procesnom postrojenju, odnosno dobijanju litijum karbonata, borata i ostalih proizvoda. Da, ali profesor, izvinite. Njihovo stavljanje na tržište u proizvodnji baterija, koje je znači lanac, ulazak u saista trenutno najviši tehnološki lanac proizvodnje, možda na računajući nuklearnu energiju. Da, ali isto tako je činjenica da se to u Evropi ne radi nigde na ovaj način. I isto tako je činjenica da se... Pa, jel, profesor Vasiljević, vi ste o tome govorili. Dakle, postoji u Nemačkoj iz termalnih voda, zar ne? Pa samo je u Nemačkoj iz termalnih voda. Ali to nije isto kao ovde. Ne, apsolutno da nije, ali svi 21 drugi projekat koji vam se trenutno razvijaju u Engleskoj, Francuskoj, Portugaliji, Finskoj, su iz tvrdih materijala mnogo gorih nego upravo jadarit o kome govorimo. Znači, posle termalnih voda, što je zaista sticaj srećnih, da ne kažem božjih okolnosti, pa da imate takvu situaciju, mi nemamo takve vode sa takvim bogatstvom litijuma, inače bi to bilo još predivnije. Mi imamo, znači, drugu varijantu, a to je prvi sledeći pozitivan, a to je relativno mekan materijal, lak za rastvaranje i dobijanje litijuma i bora. Da, ali šta onda biste sada vi poručili svim ovim ljudima koji se tome snažno protive već godinama na osnovu iskustava poslovanja kompanije Rio Tinto u drugim zemljama? Znate da je u Madagaskaru Rio Tinto tužen zbog toga što su zagadili reke i jezera olovom i uranijumom. Ja nisam advokat, niti branitelj kompanija, pogotovo ne Rio Tinto ili Rio Save, kompanije koje vrede stotine milijardi na svetskom tržištu, ako trebaju same da se, mogu same da se brane, te ne brinem o tome za njih. Za masu od tih stvari mislim da su izdata neka saopštenja, da se uglavnom pričalo o potpuno pogrešnim i netačnim informacijama i, kažem, time će se brinuti. S druge strane, kompanije kao što su Rio Tinto, Dow Chemical i slične, gledali ste film sigurno, Ellen Brockovic, i tako dalje, jesu napravile neke probleme u životnoj sredini, jesu povremeno pravile probleme, ali su takođe bile i nosioci razvoja. Bez ogromnih kompanija i njihovih strahovitih istraživačkih centara, teško da bi se išta u tehnologiji pomeralo u godinama unazad, od vremena Forda ili još ranije proizvodnje čelika pa nadalje. Tako da, na taj način, ako razmišljamo, bojim se da samo sebe, prvo svoju zemlju, stavljamo na nivo neke zemlje, tipa Madagaskar, nadam se da ne mislimo da smo na istom ni privrednom, ni tehničkom nivou. Mislim da je ovde situacija potpuno drugačija. Nalazimo se u Evropi. Malo pre sam kolegama na drugoj televiziji rekao, više se ovde ne pita ni Evropa, ni Srbija u smislu zaštite životne sredine. Ovde se pitaju kompanije, ne zato što baš mnogo vole da ili ne vole da budu, da imaju visoku zaštitu životne sredine, nego zato što su građani zemalja, a pogotovo zemalja Evropske unije, nametnuli svojim zemljama obavezu da vode računa o životnoj sredini, pa su se tako i standardi podigli. Mi možda možemo da se bavimo raznim drugim poslovima, ali kada je tehnološka revolucija potpuno nova bukvalno uragan tehnološke revolucije u svetu, a mi želimo da stojimo sa strane, to bi bio zaista neverovatan potez u istoriji čovečanstva. Profesor Jovoviću, hvala vam najlepše što ste govorili za Novi dan. Hvala i vama što ste me pozvali, N1. I evo samo za kraj, vas da pitam ako hoćete da prokomentarišete ovo što smo sada čuli i naročito ovaj deo koji se tiče standarda. Dakle, znamo da Srbija ne poštuje ekološke standarde ni do sada, dakle, i u drugim rudnicima, da su se dešavale havarije i tako dalje. Šta onda možemo ovde očekivati, čak i ukoliko ova studija daje jednu dobru i kvalitetnu procenu? Samo jedan mali komentar na ono što je profesor Jovović rekao. Mislim da njegove procene prvo iskaču iz, da kažemo, njegovog mandata, ali mi se ne upoređujemo sa Madagaskarom, možda se uporedimo sa Portugalijom. Tamo je narod se digao, eto, on se poziva na to, pa je pala vlada zbog Rio Tinta i litijum u Portugaliji. Dakle, ja bih izbegao, to su vrlo osetljive teme, ko gde šta kako radi, mi treba da gledamo sobstveni interes. A ovo što vi kažete, da li će se i šta ispoštovati i u ovom slučaju kao mnogima, i to jeste veliko pitanje. Dakle, Srbija pati od hroničnog nedostatka mehanizama kontrole primene zakona.
Mi imamo zakonska rješenja koja sama po sebi nisu loša, ali to nije dovoljno. Jer da bi se to desilo, prvo morate da imate kulturu poštovanja zakona, drugo morate da imate, da kažemo, mere kaznene i podsticajne, i treće morate da imate inspekciju. Znači, kad krenemo od kraja, mi nemamo dovoljno inspekcije, ona nema dovoljnog broja inspekcije, imate 3, 4 ili 5 republičkih inspektora, to je apsolutno nedovoljno. S druge strane, naravno, u pravosuđu, dakle, poštovina prava ne postoji. Kompanije to najčešće znaju da ukoliko i naprave neki prekršaj, nekim upravnim postupkom mogu to da razvlače do beskraja i mnogo im je jednostavnije da uđu u prekršaj pa da eventualno plate i kaznu, nego da taj propis ispoštuju zato što im se ovako više isplati. Dakle, mi živimo u jednoj zemlji koja je poprilično nesigurna za ozbiljne investicije. Spekulativni kapital se lako snalazi, on brzo dođe, brzo i ode i mi smo svedoci da recimo mnoge investicije dođu, posede malo po odu. Zašto? To bi sad morali neko da nam objasni zbog čega se to dešava. Ovo nije ta vrsta investicije zbog toga što je to investicija u neko postrojenje koje će tu da bude, ali ja lično ne vidim zašto smo mi sada tako stručno, jako bitni za nekakav tehnološki razvoj, jer mi kao zemlja od toga nemamo ništa. Što će litijum da se pravi i baterije da se prave ne znam ja gde, nama to ništa ne znači. Jer mi ne prihodujemo tog, mi ne prihodujemo ništa od ovoga rudnika. Ja sam to objasnio par navrata, ne bih sada da ulazim u to. Ja se samo toplo nadam da će cena litijuma i eksploatacija toliko pasti na tržištu da će Rio Tinto od toga da odustane. Jer u krajnjoj liniji, evo, Evropa je sada juče uvela visoke takse na kineska elektrovozila. Inače, da kažemo, kupovina i proizvodnja električnih automobila polako stagnira i pitanje je šta će s tim biti. Konačno, u susjedstvu imamo sad planiranu fabriku automobila kinesku, pa će onda oni tamo... U Mađarskoj. Ali kineska je fabrika automobila u Mađarskoj. I onda će oni da koriste tamo neki litijum, šta znam koji, da neće možda ovaj naš da koriste. Tako da, ja bih sve to stavio na stranu. Ovo što je rađeno kao stručni deo, znači baš stručni, kao, a kažem, analiza, ja sam gledao tamo, recimo, fantastičnih arheoloških nekih nalazišta i tako dalje, to je super. A da li je to ovdje potrebno ili ne, to je, čini mi se, stvar opšte konsenzusa. Ja mislim da bi, recimo, jedan referendumski pristup tome možda mogao da da odgovor. Hvala vam najlepše, gospodine Vasiljeviću. Bila je ovo naša tema jutra.